Lep pozdrav svima, neka Gospod blagoslovi njegov narod i sve one koji ga ljube. Naslov onoga što ću govoriti je slava Vaskrsenja. To je toliko slavan događaj da je to ostavilo dubok trag unutar istorije ljudskog roda i promenilo je sve. Evanđelista Jovan je zapisao Hristove reči koje niko pre njega i niko posle njega nikad nigde nije izgovorio. Evanđelista Jovan je posebno naglasio Hristovu prirodu. Naglasio je to ko je on. I u 10. poglavlju Hristos je kazao da moje ovce slušaju moj glas i one idu za mnom kud god ja pođem. Ali kaže, imam i ovce koje nisu iz ovoga tora, koje idu za mnom, koje ću ja pozvati i koje će ići za mnom. I onda Hristos kaže jednu rečenicu, rečenicu koju niko ne može drugi da kaže osim njega, a to je, jer sin čoveč ima vlast da položi svoj život, ima vlast da ga uzme ponovo nazad. Što se nas tiče, mi imamo vlast da položimo svoj život, ali nemamo vlast da ga uzmemo nazad. Samo neko ko ima život po sebi, samo neko ko je večan, ima vlast da položi život, ima vlast da ga uzme nazad. Ili znate da je u Jovanovom evanđelju 11. poglavlje, poglavlje koje opisuje Lazarevu smrt, brata Marije i Marta. I Lazar je umro, Hristos je čekao 4 dana da dođe i kada je došao Hristos u 11. poglavlju od 25. stiha, Marta razgovara sa njim i kaže, možda od 20. Kada Marta, dakle, ču da je Hristos ide, izađe predanje, a Marija se ješe kod kuće. I ona reče Marta, i onda reče Marta Ješu i Hristu, Gospode, da si ti bio ovde, moj brat ne bi umro. I to svakako bi tačno bilo tako, Lazar ne bi umro. Ali sada znam da šta god zaišteš u Boga, da će ti Bog. A Hristos joj reče, brat će tvoj ustati. Brat će tvoj ustati. A Marta mu reče, znam da će ustati o vaskrsenju u posljednji dan. A Hristos joj reče, ja sam vaskrsenje i život. Ja sam vaskrsenje i život. Koji veruje mene, ako i umre, živeće. I ni jedan koji živi i veruje mene neće umreti zauvek, veruješ li ovo? I onda Marta kaže, reče mu, da, Gospode, ja verovak da si ti Hamašija, sin Božji, koji je trebalo da dođe na svet. Hristos kaže, ja sam vaskrsenje i život. I nijedan koji veruje mene, ako umre, ponovo će živjeti oni koji veruju u njega. Mi smo čuli mnoge ljude da su kazali za sebe da su vođe sveta, da su religiozne vođe. Ali samo jedan je govorio o tome da je on vaskrsenje i život. I ne samo da je govorio, čak tu ja mogu da izgovorim, ta rečenica nije suviše složena da se izgovori. Ali Hristos je stajao pred Martom, čiji brat je ležao u grobu. I on joj kaže, ja sam vaskrsenje i život, i ako veruješ u mene, i koji veruje mene, i ako umre, živeće. I Hristos pita Martu, gde ste ga metnuli? I vode Hrista do groba Lazareva. I on dolazi do groba i kaže, Lazare, izađe napolje. I kaže, izađe mrtvac povijen u platno. Kakav je bio Lazar u trenutku kada ga je Hristos vaskrsao? Kaže, Marija, Gospode, li on već zaudara, već se raspada. Gospod je Lazara stvorio kompletno na novo. Kompletno je stvorio celo njegovo telo iznova, da bi on mogao da živi. I Hristos je zaista vaskrsenje i život. I zaista ima vlast da položi svoj život, ima vlast da ga uzme nazad. Hristova pobeda nad smrti i Hristova pobeda nad grobom je najvažnija pobeda koja se ikada desila. Hristos, sinoć je bilo pitanje, zašto je 3 dana Hristos
morao ležati u grobu. Zašto tri dana? Što nije dva, što nije jedan, što nije četiri ili pet, nego baš tri. Šestog dana stvaranja Gospod stvara Adama. Sedmog dana Gospod zajedno sa Adamom je u Edemskom vrtu i imaju prvi šabat. Gospod počiva od svih dela svoje. A onda se Gospod vraća tamo odakle je došao i nastavlja svoju službu kao stvoritelj. I omriš on prvog dana. Hristos je šestog dana, kad je stvorio čoveka i skupio čovečanstvo koje se grešilo u jednom čoveku. Kad je došao šabat, Hristos je ležao u grobu i počivao. I u nedelju ujutru rano Hristos je ustao i bio je tu još 40 dana sa učenicima i vratio se nazad. Da nastavi službu, ono što je učinio za nas na krstu, da nam donese u naš život. I Hristos kaže da on ima vlast da položi svoj život i da ima vlast da ga uzme nazad. Da je on vaskrsenje i život. I možda bi se neko i usudio da takvu rečenicu izgovori. Ali niko to ne bi mogao da pokaže. Ali Hristos je u petak razapet i u nedelju je vaskrsao. I to je dokaz da on ima tu vlast da ga položi i da ga uzme nazad. On je pobednik smrti i pobednik groba. Ceo ljudski rod je osuđen na smrt. Svi mi smo osuđeni na smrt. I Hristos je, kaže Pavle, svojom smrću došao da satre i uništi državu smrti. On je pobednik smrti, on je pobednik groba, on je onaj koji je doneo život sinovima i ćerima ljudskim. U prvoj poslanici Petrovoj, u trećem poglavlju, u 18. stihu, prva poslanica Petrova, treće poglavlje, 18. stih. Sveti apostol Petar kaže sledeće. Jer Hristos jedan put za grehe naše postrada, pravednik za nepravednike, da nas privede k Bogu, ubijen, istina bivši telom, no oživljen duhom. Hristos je ustao iz groba, oživljen duhom svetim. Jer je duh sveti taj koji ga je ponovo vratio u život. Tako kaže ovde u tekstu i onda kaže sledeća rečenica, koji sišavši propoveda i duhovima koji su u tamnici, ali sada to ne bi tu temu govorio. Dakle, Hristos je vaskrsao duhom svetim. Kada je Gabriel došao do groba, čitamo u Evanđelju po Mateju, rimski legionari su stajali kod groba Hristovog, čuvali su ga zapečaćenog sa rimskim pečatom, sa klinovima koji su držali kamen da se ne može pomeriti, sve je bilo blindirano. Sotona je hteo da Hrista zadrži u grobu trajno zauvek. I kada je Gabriel došao da skloni kamen, ne da vaskrsne Hrista. Gabriel je samo došao da skloni kamen. To čitamo u tekstu, nemamo više. Ovi su popadali kao mrtvi. Najelitnija vojska, rimska, je popadala kao mrtva kada su videli mačnog Gabriela. I kada je Marija došla, on kaže, Mariji, zašto tražiš živog među mrtvima? Nije ovde jer je vaskrsao Gospod. Gospod Hristos je vaskrsao. On je pobedio grob. On je iskupio ljudski rod. I posle vidimo kada Marija dolazi i hvata ga za noge i kaže, rabaji, učitelju. A on kaže, Marija, Mirjam zapravo, ne dotiči me se. Još se nisam vratio kod oca. Još uvijek ne znam da li je moja služba prihvaćena ili nije prihvaćena. Gospod Hristos, iskupitelj ljudskog roda, ustaje Duhom Svetim. Vlast imam da ga položim i vlast imam da uzmem život nazad. Jer Hristos je umro samo kao čovjek, kao Bog. On to naravno nije mogao da umre. Kao Bog nije mogao da umre, jer Bog ne može da umre. On je večni Bog i ne može da bude mrtav kao Bog, nego kao čovjek. Zašto kao čovjek? Jer mi smo ljudi osuđeni na smrt, zbog greha i zato je bilo potrebno da mi budemo iskupljeni i da budemo vraćeni u večni život. Jedan od tekstova koji govori o vaskrsenju u starozavetnom tekstu je u knjizi proroka Daniela 12. poglavlja, gde kaže,
da će se podignuti Mihajlo veliki knez koji brani tvoj narod i da će biti žalosno vreme kako ga nije bilo otkako je ljudi. I to je jedini tekst u Starome Zavetu koji govori onako gotovo direktno o vaskrsenju i u trećem stihu kaže, to jest u drugom, i mnogo onih koji spavaju u prahu zemaljskom probudit će se jedni na život večni, a drugi na sramotu i prekor večni. Hristos vaskrsli je garancija vaskrsenja onih koji spavaju u prahu zemaljskom. Jedni će ustati na život večni, a drugi će ustati na sramotu večnu. Jer je Hristos pobednik groba, jer je On pobednik smrti. I zato u knjizi Otkrivenja u prvom poglavlju od 4. do 7. stiha kaže: od Jovana na sedam crkava koje su u Aziji, Hesed Vešalom, blagodat vam i mir, od onoga koji jeste, koji beše i koji će doći, i od sedam duhova koji su pred prestolom njegovim, i od Ješuje Hamašija, koji je svedok verni, prvenac iz mrtvih. Hristos je prvenac iz mrtvih. On je jedini taj prvi koji je ustao, prototokos, prvi koji je ustao iz mrtvih, prvenac iz mrtvih i knez nad carevima zemaljskima, koji nas ljubi i umi nas od greha naših krvlju svojom. I učini nas careve i sveštenike Bogu, Otcu svojemu, i tome slava i država ove veka. Amin. I eno ide na oblacima i ugledat će ga svako oko i koji ga provodoše, i zaplakat će i zaljukati za njim sva kolena na zemlji, da zaista. Ja sam Alfa i Omega, početak i svršetak, govori Gospod, koji jeste, koji je bio i koji će doći, svedržitelj. Gospod Hristos je prvenac iz mrtvih. Ko je vaskrsao pre Hrista? Mojsije je podignut iz groba, jer je on umro i to čitamo u... Ljudinoj poslanici, gde kaže: a Mihajlo Arhanđeo, kada se prepiraše s đavolom, govoraše zbog Mojsijevo tela, govoraše za Mojsijevo telo, ne smeš prokleta suda da izgovori, nego reče: Gospod da ti zapreti, ili Gospod da te ukori Satan. Mojsije je podignut nakon njegove smrti, jer on nije mogao da uđe u obećanu zemlju i naravno on je vaznat na nebo. Onog dana kada je Hristos izdahnuo na krstu Golgote, grobovi su se otvorili i mnogi koji su spavali u prahu zemaljskom su vaskrsnuti, zato što je on prvenac svih vaskrsli. Najveća nada za čovečanstvo. Mi živimo u vreme smrti, u ovom trenutku. U Ukrajini se umire, po celom svetu ljudi umiru na sve strane. I smrt postoji zapravo u svakom selu. Svako selo, svaki grad, svako mesto ima svoje groblje. Zato je Hristos došao i pobedio smrt. I kad govorimo o vaskrsu, i kad kažemo Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse, mi govorimo o pobedi života na smrti. Mi priznajemo Hrista kao prvenca iz mrtvih, priznajemo Hrista kao vaskrslog, priznajemo Hrista kao otkupitelja sveta, priznajemo Hrista kao onoga koji jeste. I to jeste veoma radostan, najradosniji praznik unutar hrišćanskog sveta. Vaskrsli Hristos, koji je pobedio smrt, koji je pobedio grob. I ono što nas očekuje, to je slava vaskrsenja. I pobeda nad smrti, i pobeda nad grobom. Kada gledate Mateja, Marka, Luku i Jovana, vidjet ćete da učenici nisu verovali da je Hristos vaskrsao. I to je čudesno, da nisu verovali. Šta su učenici videli? Ko je vaskrsao pre Hrista? Lazar. Hristos ga je podigao. Pa je ona devojčica, Talita, i nju je Hristos vaskrsao. Pa sin jedinac u one udovice koja nije imala muža, imala samo to jednog sina, i on umro. I njega je Gospod Hristos vaskrsao. I oni su sve to videli. Videli su sve znake i znamenja o kojima sam prošli put govorio, koji su se desili na krstu Golgote. I kada Marija kaže, ali Hristos je vaskrsao, oni ne veruju. Kaže, i ne verovaš. Čak kada se pojavio kod njih u prostoriji gde su oni bili, mislili su da je ruah nefilim, mislili su da je duh.
on kaže, dođite, dođite. Duhovi nemaju telo i kosti. Opipajte me, evo stavite prst u moju ranu, dotaknite me da vidite da stvarno jesam. On je njima kazao, ja sam vaskrsenje i život, ali oni to ništa nisu razumeli. Danas mnogo hrišćana veruje u Boga, veruje u Hrista, a kada se dođe do grobnog mesta gde se govori o vaskrsenju, ja sam to mnogo puta imao iskustvo, ja propovedam tekstove o vaskrsenju, a jedna baka stoji pored mene i kaže, nema toga ništa, nema od toga ništa. Ja kažem, da, za tebe nema ništa. Tebe kad stave dole, to ti je kraj, za uvek. Zato što ne veruješ u Hrista, koji može da vaskrsne. Za one koji ne veruju, za njih nema ništa. To su tačno upravo. Za njih nema vaskrsenja. To jest, ima i za njih, ali to je ono drugo vaskrsenje suda. I bolje da nisu ni vaskrsli u to vaskrsenje. Jer je to jako loše po njih. I pravoslavni svet slavi Vaskrs. Pozdravljaće se sutra celog dana. Hristos Vaskrse, otpozdrav, vaistinu Vaskrs. A 90% njih ne veruju u vaskrsenje. Jer i ne razmišljaju o tome šta to znači. Hristov krst, njegov grob i njegovo vaskrsenje je sila vaskrsenja za sve koji veruju. I za sve koji hoće da hodaju za Gospodom, trebaju verovati u vaskrsenje. Jer to je najveća nada hrišćanskog sveta. Svi ste vi izgubili nekog vašeg voljenog, koga ste volili. Neko je otišao na počinak. I znate šta? To ostavlja ogromnu prazninu u duši čoveka. Ja znam kad mi je deda umro i kad mi je baka umrla, to je bila prva smrt koju sam ja kao dete doživio u našoj porodici. I onako sedim i razmišljam, tada nisam znao sve ovo. Sedim i razmišljam, šta onda s čovekom bude? Šta bude? Nema ga i gotovo, i šta sad? Nema ga kraj, više ga nema, za uvijek. I da nema vaskrsenja, zaista bismo bili najjadniji, najtužniji ljudi na svetu. Ali smrt je samo privremena. Grob je samo privremeno mesto počivanja do dana kada će Gospod Hristos ponovo doći. I možda najlepši tekstovi koji govore o toj velikoj, čudesnoj, božanskoj ljubavi i sili kada će mrtvi u Hristu vaskrsnuti najpre, je zapisano u Korinćanima poslanici prvoj, dakle to je 15. poglavlje, poznato poglavlje svima nama, a to su tekstovi koji su vezani za vaskrsenje. Kaže apostol Pavle sledeće, ali vam napominjem, braćo, evanđelje koje vam objavih, koje i primiste u kome i stojite, kojim se i spasavate ako držite kako vam objavih, već ako da uzalud verovaste. Jer najpre predadok što i primih, da Hristos umre za grehe naše po pismu. Da Hristos umre za grehe naše po pismu. I da bi ukopan, to jest da je stavljen u grob, i da usta treći dan po pismu. I da se javi Kifi, a potom jedanaestorici apostola. A potom ga videše jednom više od 500 ljudi. 500 očevideca su videli vaskrslo Hrista kako se vaznosi na nebo, to čitamo u delima apostolskim, u prvom pogledu gde stoji Gabriel i još jedan anđel i kaže, ljudi, Izraelici, što stojite i gledate ovoga Hrista koji se vaznosi ovako kako vidite da ide u nebo, onako će ponovo doći. A posle sviju, kaže Pavle, javi se meni kao nekakvom nedonošćetu, jer sam ja najmlađi među apostolima koji nisam dostojan nazvati se apostol, jer sam gonio crkvu Božju. Progonio sam učenike Hristove. Ali po blagodati Božoj jesam što jesam i blagodat njegova što je u meni ne osta prazna nego se potrudi, potrudih više od njih, ali ni ja, nego blagodat Božja koja je sa mnom. I onda kaže od 12. stiha. Ako se propoveda da Hristos ustade iz mrtvih, kako govore neki među vama da nema
vaskrsenja iz mrtvih. Sveti apostol Pavle dolazi u Atinu, staje nasred Areopaga i propoveda: ljudi Atinjani, po svemu nas vidim da ste veoma pobožni, jer prolazeći i motreći vaše svetinje nađut je oltar na kome beše napisano Bogu nepoznatome. Kojega, dakle, ne znajući poštujete, onoga vam propovedam. Bog koji je stvorio svet i sve što je u njemu, on budući gospodar neba i zemlje, ne živi u rukotvorenim građevinama koje su ljudi načinili. I onda kaže na kraju: koji umre i vaskrse. I kad je došao do te rečenice, koji umre i vaskrse, oni kažu Pavlu: hajde Pavle, dođi ti neki drugi dan da nam govoriš o vaskrsenju. Ljudima je teško verovati da kad neko ode u grob, da ga Bog može vaskrsnuti. Ali Bog ne zavisi ni od koga i ni od čega kad je reč o vaskrsenju. On je to obećao i on će to učiniti. I sveti apostol, pišući Korinćanima, dakle, Hristos je vaskrsao. Imamo sva ta vaskrsenja koje on činio. Imamo opis Mojsijevog vaskrsenja. I vernici u Korintu kažu: ma nema ništa od toga. Nema ništa od toga, kakvo vaskrsenje? Kaže: ako se propoveda da Hristos ustade iz mrtvih, kako govore neki među vama, govori se o Korinskoj crkvi, da nema vaskrsenja iz mrtvih. I ako nema vaskrsenja iz mrtvih, ni Hristos ne usta. A ako Hristos ne usta, uzalud, dakle, propovedanje vaše i uzalud vera vaša. Mnogo je religioznih ljudi danas koji ne veruje u vaskrsenje. Sveti apostol Pavle kaže: sve je to uzalud što vi verujete. Ako Hristos nije ustao iz groba, uzalud je vera, uzalud je propovedanje, uzalud je crkva, uzalud je sve. Zato je vaskrsli Hristos najvažnija istina koja se mora propovedati danas. Kaže: a nalazimo se još i kao lažnjivi svedoci Božji, što svedočimo na Boga da vaskrse Hrista, kojega ne vaskrse kad mrtvi ne ustaju. Jer ako mrtvi ne ustaju, ni Hristos ne usta. Ako mrtvi ne ustaju, zašto je danas ljudima toliko problem da veruju u vaskrsenje? Zato što veruju u besmrtnost duše. I oni smatraju: a da, čovjek kada umre, duša ide odmah u raj, ili ide odmah u pakao i gotovo, nema što, što bi bilo vaskrsenje. Ali Pavle kaže: ako Hristos ne usta, i ovi ostali pomreše, i to je kraj, nema ničega. Ako Hristos ne usta, uzalud vera vaša, još ste u gresima svojim. Dakle, oni koji pomreše u Hristu izgiboše. I ako se samo u ovom životu uznamo u Hrista, najnesrećniji smo od svih ljudi. Ako samo u biološkom životu mi verujemo da je to Hristos spasitelj, šta sad, veruješ i umro si i gotovo, i šta si uradio? Pa ništa nisi uradio. Gde si bio? Pa nigde nisi bio. Šta je 80 godina? Evo, svi imamo mi neke godine. I kad se okrenemo iza sebe, koliko je to? Tren. To je sve prošlo i ništa. Ali sveti apostol Pavle nestaje, on kaže: ali Hristos usta iz mrtvih. Hristos vaskrse. I bilo vide onima koji umreše. Jer budući da kroz čoveka bi smrt, kroz čoveka ima vaskrsenje mrtvih. U petak je Hristos iskupio ljudski rod. Baš ne znam da li je u petak Adam se grešio. Ne mogu da tvrdim. Jer, kaže, Hristos je došao da razgovara sa njima uveče kad zahladi i čuli su njegove korake u vrtu i poplašili su se, pa su se sakrili. I Gospod pita: Adame, Jehi, gde si, Adame? On kaže: sakrio sam se. Kaže: to si se sakrio? Pa, kaže, go sam. A ko ti je rekao da si go? Do juče nisi bio go, sad si odjedan put go. Kako si ti to go? Hristos je u petak iskupio ljudski rod. Baš kako kaže tekst. Ali Hristos usta iz mrtvih i bi novina onima koji umreše, jer budući da kroz čoveka, kroz Adama bi smrt, kroz čoveka drugog Adama, Ješua Hamašija Hrista, vaskrsenje mrtvih, jer ako padamo svi u miru, tako će po Hristu svi oživjeti, ali svaki u svom redu novina Hristos, a potom oni koji verovaše Hristu o njegovom dolasku. Prvi Hristos vaskrsava, a onda svi oni koji veruju o njegovom dolasku. To je nada hrišćanskog sveta. Drugi Hristov dolazak, vaskrsenje mrtvih i preobraženje živih. Kada ćemo dočekati našeg silnog, moćnog iskupitelja i onoga koji će vaskrsnuti mrtve, Gospoda Hrista, koji će stati nad grobom i koji će pozvati mnogi koji spavaju u prahu zemaljskom. I tada će se čuti onaj čudesni usklik: gde ti je smrti žalac?
Gde ti je grobe pobeda? Gde je pobeda smrti? Gde je pobeda groba? Nema pobeda smrti, nema pobeda groba. Hristos vaskrse. Pobedio je smrt, pobedio je grob. On je taj kojega mi čekamo. On je taj kojemu se mi nadamo. To je za nas najvažnije. I kaže apostol Pavle, tako je vaskrsenje mrtvih, 42. stih, seje se za raspadljivost, a ustaje za neraspadljivost. Seje se u sramoti, a ustaje u slavi. Seje se u slabosti, a ustaje u sili. Seje se telo telesno, ustaje telo duhovno. Ima telo telesno, ima telo duhovno. Kada će to biti? To će biti onoga dana, kada Hristos dođe po drugi put. Sveti apostol Pavle kaže, evo vam kažem misterion, tajnu. Jednu posebnu tajnu ima da vam kaže. 51. stih. Jer svi nećemo pomreti, a svi ćemo se pretvoriti. U jedan put u trenuću oka u posljednjoj trubi, jer će zatrubiti i mrtvi u Hristu vaskrsnu će najpre, a potom ćemo se mi pretvoriti. Jer ovo raspadljivo treba da se obuče u neraspadljivost i ovo smrtno da se obuče u besmrtnost. I kada se ovo raspadljivo obuče u neraspadljivost i ovo smrtno obuče u besmrtnost, onda će se zbiti ona reč što je napisana, pobeda proždre smrt. Gde ti je smrti žalac, gde ti je grobe, pobeda. I žalac je smrti greha, sila greha je zakon. I Bogu hvala koji nam dade pobedu kroz Gospoda Ješuje Hamašijak. Zato, braćo moja ljubazna, budite tvrdi, ne dajte se pomaknuti i napredujte jednako u delu Gospodnjemu, znajući da trud vaš nije uzaludan pred Gospodom. Naš trud nije uzaludan pred Gospodom. Toga dana će mrtvi u Hristu vaskrsnuti najpre i toga dana će doći pobeda nad silom greha, nad silom smrti koja je došla nad ljudima. I u prvoj Solunjanima, u četvrtom poglavlju, kaže isto apostol Pavle nešto slično. Neću vam pak zatajiti, braćo, za one koji su umrli da ne žalite, kao i ostali koji nemaju nade. Jer ako verujemo da je Hristos umre i vaskrse, tako će i Bog one koji su umrli u Hristu dovesti s njim. Jer ovo kazujem reču Gospodnjom, da mi koji živimo i ostanemo za dolazak Gospodnji, nećemo pretoći one koji su pomrli. Jer će sam Gospod sa zapovešću, sa glasom arhanđeljevim, s trubom Božjom sići s neba i mrtvi u Hristu vaskrsnuće najpre. Onoga dana, kada bude pozvao mrtve po imenu. Sad kako ću to da se bude tehnički, ja to ne mogu da objasnim. Ali sa moćnim glasom, kao što je kazao Lazare, izađi napolje. Sva sreća pre rekao Lazare. Da nije kazao Lazare, svi grobovi bi se otvorili, svi mrtvi bi ustali toga dana kada je Hristos vaskrsao. Lazare, izađi napolje. Vi što spavate u prahu zemaljskom, ustanite. Vi što su vaše imena u Hain Seferu, knjigu života, ustanite. Hristos vaskrse, pobedio je grob i onoga dana, nevernici ovoga sveta, koji će kao bubašvabe da beže u rupe, u pećine, pod kamenje, znate kad uđete u kupatilo pa upalite svetlo, znate šta bivamo sa bubašvabama? To one se kriju pod svim mogućim i nemogućim ćoškovima, samo da pobegnu od svetla. Kada Hristos bude došao u sili i slavi velikoj, kada čitavo nebo bude plamtalo, onako gorelo, i kada kaže, vi što spavate u prahu, ustanite. I kada se pojavi mnoštvo vojnika, onih koji su Božji, koji su sa verom u Boga otišli u grob, tada će ove reći, a pa i mi ćemo sada da verujemo. E pa kasno je. Tada će biti kasno. Zato kaže Božja reč, danas, ako glas njegov čuješ, nemoj da se tvrdoga srce, poslušaj Gospoda, poslušaj njegov poziv. I kaže ovde sveti apostol Pavle, jer će sam Gospod sa zapovešću, sa glasom arhanđelovim, s trubom Božjom, sići s neba i mrtvi u Hristu vaskrsnuće najpre, a potom i mi živi koji smo ostali zajedno sa njim, bit ćemo uzeti u oblake na susret Gospodu na nebo, i tada ćemo svakda s Gospodom biti. Tako utešavajte jedan drugoga ovim rečima. To je istina. I kada dođemo u Otkrivenje, 21. poglavlje i 22. poglavlje, i vidim novo nebo i novu zemlju, i prvo nebo i prva zemlja prođuše, nema ih više. I ja i ovam vide grad sveti Jerusalim nov, gde silazi od Boga s neba pripravljen kao nevesta, ukrašen mužu svojemu,
I ču glas veliki s neba koji govori, evo Božjega hrama među ljudima i živjet će s njim i oni će biti narod njegov i sam Bog bit će Bog njihov. I Bog će otrti svaku suzu od očiju njihovih. Bog će otrti svaku suzu od očiju njihovih. I smrti neće biti više ni plača, ni vike, ni bolesti, neće biti više jer prvo prođe. I reče onaj što sedješe na prestolu, evo sve novo otvorim, i reče mi, Ketu, piši. Piši. Jer su ove moje reči istinite i verne. Zapiši, Jovane, ovo što sam ti kazao. To je istina. I to je verno što će biti što sam kazao. Počeli smo sa Hristovim rečima. Da on kaže, ja sam vaskrsenje i život. Videli smo da je umro na krstu i da je vaskrsao. I da su ga mnogi očevici vidjeli i da je on pobednik smrti i pobednik grobova. Koja je garancija vaskrsenja? Koja je garancija večnog života? Gospod Hristos je garancija vaskrsenja, večnog života, pobeda života nad smrti, nad grobom. I neka je njemu slava, vaskrsnom, Hristu, spasitelju našem. I sa puno vere, i sa puno radosti možemo slobodno kazati Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse. Neka je blagosloveno ime Gospodnje, od sad i do veka. Amin.